sve svrtimo oko budžeta i oko para, u ostalom sredstva, novac je preduslov za sve. Nedavno je bio rebalans, negde ste podelili sredstva gde nisu potrošena, dolazi drugi deo godine, pa ću vas pitati šta je to, apropo onoga da ste nas naučili da stalno negde nešto se radi, šta je to do kraja godine što vidite da, da će biti veoma značajno? Imajući u vidu i to da očekujemo da se budžet dobro puniti. Pa vidite, kod nas više nije veoma značajno, već normalno da nam budžetske ustanove dobro funkcionišu i to će se nastaviti sigurno. A u domenu onoga što ljudi vide kako se grad menja jesu investicije, tako da ćemo zacrtane investicije sigurno sprovesti do kraja. Posle rebalansa je došao novi krug investicija, možda su neki ljudi koji su čuli najavu da će se u njihovom delu grada asfaltirati ili će u njihovom selu asfaltirati nestrpljivi, ali jednostavno moraju da razumeju da posle rebalansa ide i promena plana i programa direkcije, zatim što je već završeno, a zatim i raspisivanje javnih nabavke koji su uveliko u toku, ali uglavnom sve što smo planirali i rekli i što smo više puta podvlačili biće završeno tamo do kraja građevinske sezone. Dakle, očekujemo i saobraćajnicu jedan u industrijskom centru, parku, koja je dosta značajna, očekujemo završetak radova u Kozaračkoj ulici, očekujemo trotoare ulici Danila Kiša, očekujemo uređenje ulice Save Kovačevića, očekujemo asfaltiranje sokaka u Poljskoj Žani kao što smo najavili, očekujemo asfaltiranje puta od magistralnog ka selu u selu Srećkovac, očekujemo završetak sokaka u selu Krupac, očekujemo asfaltiranje ka selu Rosomač, završili smo ka selu Pakleštica, očekujemo početak radova na kružnom toku oko ulice Drugi ring i Srpskih vladara, očekujemo završetak trotoara u ulici Drugi ring, dakle mnogo toga smo radili, očekujemo završetak vodovoda koji će spojiti Bujicu i Sud sa kotlarnicom ATP, na taj način ćemo toplovoda. Na taj način ćemo imati jedinstveni grejni sistem u Srbiji, s obzirom da će ćemo imati dva rezervna snabdevanja, jedan je kotlarnica ATP koja će ostati u funkciji u prvo vreme, a posle će biti i kao rezerva, a drugi je naravno energana Senjak. Očekujemo završetak radova potpuno predviđenih u sklopu vodovoda, već smo uveli SCADA sistem, za neki dan ćemo prezentovati to medijima i svim korisnicima vodovoda, jedan vrlo interesantan sistem gde sa jednog centra vršite monitoring svih izvorišta, gde možete ne samo da vršite monitoring, nego i da upravljate. Dakle, tačno vidite, na primjer, da se u tom i tom izvorištu nešto dešava, pozitivno ili negativno, i možete da reagujete iz jednog centra. Mislim da smo mnogo unapredili rad javnih preduzeća i to više ništa nije spektakularno. Vi ste jednom rekli, a u stvari to je činjenica, da je ostalo još da uradimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Tako je. To je krupan zalogaj i veoma značajan zadatak. Mi smo ga predvideli u planovima naših, u našim urbanističkim planovima, već razmišljamo o tome kako da otkupljujemo zemljište. Sa druge strane, više puta smo razgovarali sa donatorima iz KfW banke, oni su spremni da daju donaciju za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u Pirotu i za još pet grada u Srbiji. Ja zaista više ne znam gde je stalo. Jedina stanka je trenutno u državi i u nadležnom ministarstvu, mada ne znam ni više koje je nadležno ministarstvo za to, koje treba da potpiše krovni sporazum sa KfW-om da bi mi iz gradova koji su odabrani za izgradnju postrojenja potpisali taj drugi nivo sporazuma, a onda krenuli u otkup zemljišta, projektovanje iz završetak javnih nabavka i izgradnje. Ja mislim da je to proces u naredne 2 do 3 godine, ostaje to kao cilj i mislim da će na kraju biti uspešno realizovan.